Uoči Uskrsa mnogi domovi postaju mesto kreativnosti i maštovitosti. Pored tradicionalnog farbanja i ukrašavanja jaja, na trpezi Ane Podlavicki posebno mesto zauzimaju njena ručno pravljena ukrasna jaja. Ovo je quilling tehnika koja se pravi sve od papira, znači plastično jaje. I onda se sve lepi tako, jedan komad po komad se pravi, spaja, lepi i to me tako smiruje jednostavno živce, ne treba mi nikakve lekove. Osim jaja ukrašenih quilling tehnikom, tu su i ona heklana. To se obheklava, počne od dole i onda se ide okolo i onda se napravi. I sad ovima sam napravila i neku kapicu da izgledaju kao prave zeke. I tako, to mi se svidelo, videla sam. Onda ima ove petliće koje ide na kuvano jaje, na primjer, kad se kuva na jaja, znači može se staviti kao dekoracija za decu najviše. Onda i ovi kokoške, šta li su petlići, i to sam pravila, a i pravila sam jednog goluba. Heklanjem se bavi od rane mladosti, a od kako je u penziji, svoje slobodno vreme usmerila je upravo na ovu aktivnost. To volim da radim i to me zanima i smiruje jednostavno. Čovjek kad ima malo više vremena, onda ne zna šta će i onda tako nešto radi i bude zabavno. Lijepo usmeriti svoje slobodno vreme na ovako nešto. Da. Je li teško? Pa teško i jeste i nije, ali kažem, najviše treba strpljenja. Sve se može, kad čovjek hoće, sve može to da uradi. Pored ukrasnih uskršnjih jaja, Ana hekla i torbice, lančiće i minđuše. Dekupaž tehnikom ukrašava flaše, a sve što radi, radi sa mnogo ljubavi i predanosti i verujemo da je upravo zbog toga uspešna u ovom poslu.